meni, Gospode. Oci i braću usnule u nadi na vaskrsenje i život večni i sve upokojene u pobožnosti i veri i oprosti im svako zagrešenje, hotimično i nehotimično. Što se grešiše rečju, misli i delom. Gospode. Ko si ti? I šta si video? Gospodи Isuse Hriste, pomiluj me grešnog. Gospodi Isuse Hriste, pomiluj me grešnog. Gospodi Isuse Hriste, pomiluj me grešnog!
Pomaže Bog, domaćine. Pomaže Bog, domaćini. Bog vam pomogu, oče Miloše. Izvolite. Sam sam kod kuće, deca izašla napolje. Ja se nadam da to ne predstavlja problem. Ne, nema problema. Divnu porodicu imate. Lepa deca. Hvala vam, oče. Deca su naše najveće bogatstvo. Naravno da jesu. Evo, ja spremio kiflice, poslužite se. Ne, hvala. Na današnji dan ne jedem ništa. Ja zaboravio. Ne želite ni popiti šta? Vino. Prijela bi mi čaša crvenog vina. Ako može, naravno. Vino, naravno da može. Izvolite, sedite. Sedite, oče. Izvolite. Hvala. Dobro. Recite mi sada imena svih vaših ukućana. Naravno, oče. Moje ćerke, Milica i Iva i ja. Dragan. Tako je, Dragan. Da, Dragan. Dragan, da. A majka? Moja supruga Marija je preminula prošle godine, nažalost. Samo odgajam decu. Aha. Oče, možemo li da pomenemo i mog sina iz prvog braka, Uroša? Mi nismo u kontaktu otkako... Uvek se pomolim za njega kad god je neki bitan verski praznik. Nadam se da je dobro i da je srećan gde god da je. Oprostite, oče, što vas ja na ovaj najradosniji praznik dočekujem pričama o mojoj lošoj prošlosti. Prostite. Izvinite, ali ja vas moram da ispravim. Ovo je najtužniji hrišćanski praznik. Naš spasitelj je na današnji dan bio mučen i razapet. Naravno, oče, ali oprostite mojoj malenkosti što vas ispravljam. Gospod je sam žrtvovao sebe zbog nas. Zbog ljubavi prema nama i mi to danas znamo. On je žrtvovao sebe i otkupio sve naše grehe kako bi nas spasio. Vi zaista mislite da svaka počinjena gadost može biti oproštena? Oprostite, oče, ali ja vas ne razumem baš u potpunosti. Kako ne razumete? Postoje neke stvari koje su neoprostive. I za njih se moraju snositi posledice.
zabrana. Otvorite prozore, spustite roletne, isključite električnu energiju, zatvorite plin i sa sobom poneste pripremljene stvari. Ako ste u vozilu, parkirajte ga sa strane i pođite u najbliže sklonište. Znači, vazdušna opasnost za Beograd, molimo da sledite instrukcije i uputstva koje ćemo davati iz gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo. Sinoć je došlo do čarki između meštana. Postavljene su barikade. Građani nisu dopustili da se na pošti i u gradu stave jugoslovenske zastave.